Da vidimo sada, nisam vas pitao... O bojkotu. Ne o bojkotu. ne o bojkotu. Dan posle bojkota. Pitao sam vas da je bojkot instrument, to ste objasnili. Ono što sam želeo da vas pitam, neko je spomenuo onaj snimak policajca koji je izašao posle 15 godina. Da li je to u stvari sve u skladu opšte atmosfere koja se stvara o opoziciji i o političkim protivnicima? Jedno pitanje. Drugo pitanje, koliko su te fioke pune nekih drugih, o nekim drugim političarima i kako, da li će se prazniti kako se bližimo izborima? Ne, ja ne razmišljam o tim stvarima. Mislite da nije važno? Znam šta sam u životu radio. Sigurno sam čovjek koji nema, što bi rekli, dugačak fitilj da ne reaguje u nekim situacijama, posebno kad se to desi pre 15-20 godina u saobraćaju, da me neko zustavlja, upotrebim neku reč koja možda nije korektna, ali dan danas mislim isto. Mislim da ljudi koji nose uniformu treba budu zaštićeni, treba da nas čuvaju, treba za to imaju dobre plate, a da ne smeju da njihova uniforma bude ta što im omogućava da bilo koga maltretiraju ili da na neki način zloupotrebljavaju. Ako vi znate još nekog u gradu Beogradu koji je platio kaznu, osim mene što nije držao stojanje u saobraćaju, ja mu čestitam zaista. Na kraju tog razgovora koji je čovjek snimao pre 15 godina, što apsolutno na to nije imao pravo po zakonu, ali to je nebitno potpuno. On je danas čovjek major, koliko vidim, znači napreduo je, nije mu fala dlaka s glave, a za neke reči koje je izgovorio i laži da sam ja dao vizit kartu na kojoj je pisalo Đilaš, mislim, tako da, za to će jedno od ovih 70-80 tužbi biti protiv majora, pa kakve to veze.